Dobar dan, gledate Profesiju, emisiju koja se bavi zanimljivim profesijama i ljudima koji su u njima uspeli. Danas ćemo saznati kako izgleda rad u domaćoj modnoj industriji i kako je biti modni dizajner, manekenka, odnosno model. Za Profesiju danas govore Boško Jakovljević, Ivana Davidović i Milica Lešić. Kako si počela da se baviš manekenstvom i kada? Kad? Davno. Lakše mi tako da kažem, ne znam tačno koliko se dugo bavim ovim, ali davno sam počela, što znači preko 10 godina se bavim ovim, a ušla sam sasvim slučajno. Eto, neki tamo modni znalci rekli da odgovaram tim nekim kriterijumima, da sam po njihovom mišljenju visoka, zgodna, lepa i što ne bi probala, i tako je krenulo. Ajde, što da ne. Ja sam inače voditelj po profesiji svoje, ovo mi je hobi. A u svetu modern sam se našao, pa pretpostavljam kao i svi oni kojih je nekako zanimalo koliko mogu da se prikažu na javnoj sceni. U tom smislu sam ja nešto, sticajem okolnosti putem nekih svojih prijatelja, i bio na nekih par revija, pa mi se to nešto kako to oni prikazuju te modele dopalo i tako, ništa nešto specijalno, kao i svako mlado stvorenje što negde vidi nekoga, fiksira to zanimanje i hoće da se bavi time. Od malih nogu imam tu tendenciju ka modi, ka preuređivanju maminih stvari. Moji su se dugo bavili tekstilom i metražom, tako da sam uvek u nekim materijalima, ali nikad nije bilo konkretno da će biti to. I početkom studija je bilo da li ću neku psihologiju, neki jezik da studiram, odlučio se za grafički dizajn na kraju kao treću opciju. I posle spremanja diplomskog rada, kad shvatim da to nije baš moja ideja o profesiji, onda je krenula moda nekako spontano i to mi je definitivno najveća ljubav u životu. Šta je disciplina? Način života. Za mene je definitivno način života. I to je takođe jedan od planova za koje se nadam da će se ostvariti, a to je da ljudima generalno disciplina uz moj brend, uz garderobu i sve ono što mi propagiramo postane zaista način života. Ne ono striktno disciplinovano, ono što je svima, skoro svima prva asocijacija na tu reč, ali ta neka fina disciplina u radu, u druženju, u prijateljstvu, mislim da ne može bolje od toga. Disciplina nastala sasvim spontano, nastala je pre neke 2 godine. Nekako sam gledala da pobegnem iz tog korporativnog života koji isprobala sam do duše, ali taj rad u kolektivu nije za mene definitivno i definitivno je bio plan da bude nešto moje i samostalno, ali ne u ovim razmerama do kojih sam došla, Bogu hvala. Tako da, baš posle fakulteta bili su neki printovi nakupljeni, ajde da probam za prijatelje da napravim nešto, pošto sam inače u privatnom životu vrlo opsednuta garderobom, da probam nešto da napravim. To je bila neka mini serija nekih majica s tim nekim mojim crtežima koja se pokazala više nego dobro i kako ta reklama ide od usta do usta, tako je nastala i disciplina. Vrednost modne industrije na globalnom nivou je 3 biliona dolara i u njoj je širom sveta zaposleno više od 60 miliona ljudi. Zanimljivo je da dečija garderoba doprinosi u vrednosti od 186 milijardi dolara. Deo tržišta posvećen venčanicama vredan je 57 milijardi, dok sportska garderoba učestvuje u vrednosti od 90,4 milijarde dolara. Vrednost tržišta mode u Velikoj Britaniji dostiže čak 94 milijarde dolara, a unutar ove industrije na ostrvu je zaposleno 555 hiljada ljudi. Nemačko tržište malo zaostaje sa vrednošću od 83,6 milijardi dolara i brojem zaposlenih od 340 hiljada, dok francusko tržište mode sa istim brojem zaposlenih vredi oko 43,3 milijarde dolara. Zanimljivo je u ovom kontekstu pomenuti grad New York, koji sa populacijom od 8,5 miliona stanovnika omogućava posao u modernoj industriji za čak 185 hiljada ljudi, koji godišnje zarade 11 milijardi dolara i zahvaljujući čijim primanjima grad na osnovu poreza inkasira 2 milijarde dolara. Sve ljudima što im nije dostupno im izgleda elitistički, tako verovatno i moda. Ja mislim da je moda jeste elita u smislu da jedan manji deo tih ljudi to radi savršeno i to je nekako, jeste umetnički i u tom smislu ako je umetnost u modi elitizam, onda okej, taj deo je sveta, a sve ostalo po meni je
Što se mene tiče, moda je jedna igra, jedna zabava, jedan rad sa samim sobom i na samom sebi, tako da dostupno je svima. Mislim da se ponovo vraća ono vreme od pre 20 godina, u smislu da ljudi se više traže neki individualni identitet i neku ličnost u stvarima koju nose. Da, lepe su te stvari koje multinacionalne kompanije proizvode, ali ih nose svi. A nekako ljudi sad, pored toga što žele da budu kao svet, žele da budu nekako individualci. A kaži mi, gde ti pronalaziš inspiraciju? I sad onaj kliše, odgovor na, na takvo pitanje je svuda, stvarno svuda. I u privatnom i u emotivnom životu i u životu mojih kolega i saradnika, na ulici, gde god, zaista, u muzici, u svemu. To je stvarno jeste kliše odgovora, zaista istinito. Proizvodnja tekstila i odeće u Srbiji imaju dugu tradiciju i dugi niz godina to je bila jedna od glavnih izvoznih industrija. Ovaj sektor zapošljavao je više od 250.000 radnika i vrednost izvoza iznosila više od 5 milijardi dolara. Danas posluje oko 1800 aktivnih preduzeća sa više od 47.000 zaposlenih. A najznačajnije zemlje partneri u oblasti tekstilne industrije su Italija, Nemačka, Francuska, Austrija, Slovenija, Ruska Federacija, Turska i Kina. A kako stojimo mi u Srbiji sa mladim modnim dizajnerima ili ljudima kao što si ti? Gde smo tu u odnosu na, recimo, neke evropske države, po tvojoj proceni trenutno? Pa po mojoj proceni nešto ne stojimo, naročito sa nekom uličnom modom kojom sam ja odlučila da se bavim. Mislim, i kad je visoka moda u pitanju, ima potencijala, ima fantastičnih dizajnera koji radi dobar marketing i na dobrim su prodajnim mestima, ali kad je ta ulična moda, mislim da ne stojimo dobro jer ih je sve više, ali brzo, sad ružno reći, ali im brzo opada taj neki kvalitet, brzo odustanu od tog nekog marketinga koji i čini celinu i nekako ja mislim da to može mnogo bolje da se radi sa više i stila i energije. Ali polako, mislim, ima i onih koji stvarno su vredni da se spomenu. Pa ja ne znam, ja u principu mislim da se na greškama uči. Ja mislim da što više grešaka imaš, to si više nekako sklon da eksperimentišeš. I uvek sam više za to da se eksperimentiše i kroz to da se dođe do nekog nauka i saznanja, nego da se ide nekom sigurnom rutom. Sigurno da su ljudi koji su išli, koji su se rukovodili onim šta to većina ljudi u Srbiji voli, više zaradili i bolje prošli kroz svoje karijere, ali ja nekako nisam baš sklon da verujem da im je život baš bio zanimljiv. Samo su više zaradili, a možda i verovatno to nisu imali da potroše na dobar način. Kako izgleda taj tvoj radni dan? Možeš slobodno, detaljno da nam opišeš. Jao, svaki je drugačiji, što je meni super, ne volim monotoniju i to me onako prilično i iscrpi. Svaki je drugačiji i uzbudljiv, tako da ustajem rano, ležem jako rano, tako da mi prijatelji me dosta zezaju da sam baba u 25 godina, jer sam ja između 9 i 10 već uveče u krevetu, ja ne mogu da funkcionišem, ne izlazim, što je opet malo za godine, nije baš najrealnije, ali je haotičan i svaki dan je ono što je zapravo najzanimljivije, svaki dan drugačiji. Da li sam jedan dan u proizvodnji, biranju materijala, sastanak s kolegama ili se posvećen apsolutno društvenim mrežama ili su to neki dan setovi, snimanja, šutinzi, spotovi, ima razno razne stvari. Sve kreće od castinga, sad ne znam da li treba toliko da širim priču. E sad, koja prođe na castingu, onda se rade generalne probe kako bi trebalo da izgleda ta revija, tu radimo sa koreografima. E onda kreću šminke i frizure i na kraju to finalno, to sve da se završi treba bar 3-4 sata za ti 10 do 15 minuta revije. Može da se desi da na noć radiš više revija, onda to ume da bude strašno naporno jer sa jedne frizure prelaziš na drugu, iz jedne šminke prelaziš u drugu, trči tamo po backstage-u, pronalazi šminkere, frizere, presvlači se, tako da ume da bude baš naporno. Ja mislim da sve što radiš, da ti pruža privilegiju da možeš da živiš i da kvalitetno živiš, može da bude, meni može da bude. Meni do sad sve što sam radio može da bude, zato što sve što radim, radim onako od 0 do 24 ili 24-7,
a onda posle živim na Lovore kao svog rada. Tako da sve što radiš onako, a za šta imaš talenat i pokaže se da ti ljudi veruju u tome, to prosto može da bude i profesija. Iz medija često slušamo o tome kako je za uspeh u modi potrebna dijeta, vežbanje u teretani i odricanje od slatkiša. Pitali smo naše sagovornike šta je sve potrebno za uspeh u modnim profesijama. Ja ne znam da ću ja biti interesantna kao sagovornik, kao manekinka, zato što ja prva ne vodim računa o ishrani, ja jedem sve i svašta, i zdravo i nezdravo, i ne vodim računa o tome, ali vode računa devojke, naravno, koje su malo sklonije gojenju, naravno, da vode računa šta jedu i koliko jedu, pošto se već bave ovim poslom. Dosta vode, dosta tečnosti za hidrataciju, ali ja nisam kompetentna da pričam o tome, ja prvo ne vodim računa. Ali dosta devojaka da, pa naravno, treba održavati liniju, ali se ona održava treninzima i zdravim vođenjem života, ne samo ishranom. Generalno, da bi bio vrhunski u ovom poslu, pri tome ne mislim na sebe, nego na neke ljude kojima se ja divim, moraš da budeš maštovit, možeš da budeš hrabar, možeš da budeš obrazovan, možeš da budeš erudita, možeš da budeš intelektualac, čovek koji voli, koji je proputovao dosta, družio se sa puno ljudi, svašta nešto da znaš. Ja sam stalno nailazio na predrasude i u televizijskom poslu, a i u modnom poslu, zato što to ne prikazujem kao nešto teško. Ni televizijski, ni modni posao nije težak ako ga radiš zato što ga voliš i ako radiš to što voliš. Kad počneš da radiš nešto zato što ti neko drugi traži i nešto što nije u skladu sa onim što ti hoćeš, onda postaje teško. Ja kao neko ko se kao malo više bavi manekenstvom, moram na toj pisti da pokaže svoje ja, svoj stav, svoj karakter. Moram biti iskrena da takvih zna malo ovdje. Tako da to je potrebno. Nikakva neka specijalna lepota, doduš ajde, ona proporcija tijela naravno, ali taj karakter izloči sve. A da li ti izgled otežava ili olakšava život? Neki kažu da sam im lepa, a lepota je ume da bude prokleta i tekako, pa napravi probleme tamo gde ne bi trebalo da ju budu. Tako da u tom smislu ume da oteža. Kakav je osjećaj kada te ljudi na taj način ocenjuju? Ti izađeš na pistu i znaš da te svi gledaju, posmatraju i na neki način ocenjuju tvoj izgled. Da li ti uopšte razmišljaš o tome ikada ili... Ne. Ja ne. Mislim, ne. To baš ne i to sad, ukoliko me neko eventualno prepozna gledajući ovu misiju, onda će to i prepoznati kod mene. Ja na to baš ne gledam. Ja imam od tačke A do tačke B svoj performans, gde ja nisam svesna toga da su ljudi oko mene, a na njihove komentare se ne obazirem inače, a kamoli pa se revi. Mislim, kažu i za popularnost na televiziji, za popularnost u modi, najgore je kad počneš da gledaš sebe tuđim očima. Šta drugi misli, ja to ne znam. Meni je jedino bitno šta ja mislim i ljudi koji se sa mnom druže i ljudima kojima se ja obraćam. Ako je to na onom nivou koji ja želim, a to jeste kod mene na visokom jednom nivou u smislu profesije, zabave i zanatskom tom nekom nivou, onda je meni to okej. Okay. A šta drugi ljudi misle koji mene ne interesuju, baš me briga. Digitalni mediji i društvene mreže doneli su nove trendove, pa tako danas imamo veliki broj blogera i blogerki, odnosno influencera, koji na direktan ili indirektan način utiču na modne prilike i odluke dizajnera. Svakako da je ekspanzija blogerki i blogera, boga mi, kod nas prevelika, za moj ukus prevelika, mislim da, ok, svi imamo neko mesto pod suncem, ali mislim da ta najezda novonastalih blogerki koja se i ne bave nešto, po mom nekom ličnom mišljenju, profesionalno tim, mislim da je potpuno bespotrebno. Ono što mene nervira kod tog zanimanja, što zaista jeste, Zorana je dokazala da je modni blog zaista zanimanje od kog može da se zaradi i da to stvarno izgleda kvalitetno, ali malo mi je diskutabilno to pričanje i o tim i ciframa i to neko nabijanje tim klinkama koje to zaista prate i žele da i izgledaju tako i da se tako obuku, da nekako se stavlja non stop akcenat na te neke prefirmirane stvari, garderobu i sve ostalo, mislim da je za to bespotrebno, ali opet s druge strane mi je drago što i blogerke sve više prepoznaju mlade domaće dizajnere i što im daju priliku za promociju.
Ranije su se modeli pronalazili na ulici. Pitali smo se da li se to promenilo s obzirom na tehnološku revoluciju, a zanimalo nas je i da li se moda vrti u krug. Uvijek su se modeli pronalazili na ulici, ništa se nije promenilo. Promenilo se samo to da su nekada modeli zarađivali, neki modeli, zarađivali mnogo, mnogo, mnogo više, bili su super starovi, opet u nekom trenutku, eto i 90-ih, je i ta Kate Moss i posle Chiseli i tako dalje, ja ih ne znam baš po imence sve, ne pratim taksativno, ali mislim što se scoutinga tiče se ništa nije promenilo, samo su se pare koje su u modi promenile, promenilo se to kako se utiče na to tržište, sad je više preko Instagrama, preko društvenih medija, pa su veći influenceri, ne manekeni, nego su neke reality starovi, to je tako vreme i u tome, inače, uvek ne isto, nikada niko nije mogao sa sigurnošću da kaže ova će devojka biti savršeni model, ova će mogao biti top model, to nekako je sticajem okolnosti uvek dolazilo iz drugog plana ili baš ako je neko savršen, a savršenih ljudi je malo iz. Ove neke sad stilove koji se sada ponovo dešavaju, ja sam ih već proživao i možda i zato ja uspešno odabiram ono što bi možda bilo intrigantno i prijemčivo kod ljudi, zato što sam prosto prošao kroz te neke stvari i znam šta je bilo dobro i znam šta je dobro izgledalo i znam kako bi to moglo drugačije. Ali generalno ne verujem u teorije, zato što sam najviše teorija čuo od neuspešnih ljudi, oni valjda imaju vremena da prave teorije, ovi drugi rade. I najviše priča o manekenstvu sam čuo od manekena koji nisu puno radili, ovi drugi su radili. I najviše priča u voditeljskom smislu o tim stvarima su radili voditelji koji nisu imali vremena da se bave i nisu poznavali tu stvar. Tako da ako su teorije vesele, onda verujem njih. Ako su tužni i mračni, onda bih volio da ih čujem od nekih ljudi koji su baš bili suštinski u svemu tome i stvarno su imali neke uspehe. Svaka profesija ima svoje lepe i ružne strane. Iako posmatrači sa strane uglavnom vide ono najlepše, u slučaju mode to su svetla pozornice, lepa i skupa garderoba, savršena šminka, vitka linija i noćne zabave. Ako mene lično pitaš, sve lepo. Ja ne vidim ono, ja još uvek to radim zato što mi je sve zanimljivo, sve mi je lepo, sve mi je relaksirajuće. Ništa me ne smara, ne moram ništa da radim, ne moram svima da udovoljim. Mogu da se obraćam samo ljudima koji shvataju, kojima se sviđa moj rad. Generalno se svima sviđa, ali mogu po pitanju nekom trgovačkom da funkcioniše sa ljudima kojima se moj rad sviđa. Fenomenalno. Pa više bio modeling u pitanju, više sam se slikala za neke strane dizajnere. A to je tek donelo neko lepo iskustvo, tako da sad, na primjer, gde sam stekla tamo poznanstvo, ako njih mogu dan danas da odem kao što i oni dolaze ovde, tako da to da se nadovežemo na ovo prethodno pitanje, to su sve ti neki lepi momenti koji donosi ovaj posao, što ti eto pruža i priliku da putuješ. A sad, koje su najružnije, ne bih znala, kažem, jer se meni ništa nije ružno desilo. Možda kad kasni honorar, pa kažem da je to ružno. A lepe stvari, pa to ste zanimljive ljude upoznaješ. Što manekinke, što kreatora, što njihovih kreacija koje možeš kasnije da poneseš, što su sve jeli neke lepe stvari ukoliko si zaljubljenik u modu. Meni je najlepša strana zato što sam uspela da radim ono što volim i da u tome uspem. A manje lepe strane što si, kako to narodski kažu, sam svoj gazda i nemaš apsolutno ni jedan jedini slobodan dan i ne možeš da se posvetiš ni privatnom životu, ni ničemu što bi možda voleo u nekom momentu jer se apsolutno pitaš i radiš na svom poslu od jutra do sutra, tako da eto, možda to malo nelagodno ume da bude, ali svakako da je bitnije to što si ispunjen i radiš ono što ti čini srećno. Uprkos činjenici da mnogi ne doživljavaju modne profesije kao ozbiljne, ovo je jedna velika industrija u kojoj posluje veliki broj kompanija i radi impozantan broj ljudi. Koliko ljudi čini tvoj tim? Recimo, kad su revije u pitanju, na primjer. Da, to je. to ne znam ni sama, mislim da sad, ne računajući naravno i produkciju koja se uključuje uvek kad je takva stvar u pitanju i scenografiju, nas je otprilike desetak, od stilista, menadžera, fotografa, montažera, uglavnom su to moji prijatelji privatno. Imala sam i tu sreću da sa svima ostvarim taj neki privatni odnos koji je
sjajan, tako da ima nas mnogo. Na kraju ne mogu ni da ih izbrojim, ne znam više ko je na čemu radio, ali super ispadne. Pa zavisi kako ko to gleda, a ja sam nekako sklon u posljednje vreme sa svojih 50 godina da razmišljam samo o tome kako ja i ono okruženje sa kojim se ja družim gleda na stvar. Postoje ljudi koji se ozbiljno bave time, ozbiljne novce zarađuju, moda je četvrta industrija u svetu, tako neki kažu koji su kao analitičari, mada ja u posljednje vreme analitičare ne verujem. Ali u svakom slučaju, eto, to su neki fakti. Ja sa svojim prijateljima sa kojima radim već 30 godina se ozbiljno bavim tom stvari. Oni ljudi koji od toga žive, zarađuju, koji omogućuju nekim drugim porodicama da takođe zarađuju, žive od tog posla, ozbiljno se bave tom stvari. E sad, kako mediji doživljavaju celu tu profesiju i kako se ona prikazuje, to je sad već pitanje medija i onih ljudi koji se time bave. Nadamo se da ste ohrabreni optimizmom kojim zrače naši sagovornici. Ako je suditi na osnovu njihovog iskustva, onda svi koji požele da se bave modom treba da prate svoje snove. U modi za ljude sa dobrim idejama ima mesta, a predan rad će biti prepoznat kako kod nas, tako i u svetu. Uvijek je to mač sa dve oštrice. Ako kažem da veruju u to što želim, ima ljudi koji pokušavaju da rade neke stvari, ja mislim jasno im se prikazuje da prosto nisu talentovani za to. Sa druge strane, opet, postoji masa ljudi koji možda jesu talentovani, a ne smiju to da kažu i ne smiju da dođu da se bore za to za šta jesu talentovani. Sa treće strane, opet, ponekad se desi da možeš da sve bude kako treba, da opet nemaš sreće u svemu tome, ali kad kažem na uticaj sreće, mislim baš na uticaj sreće, ne na ono što se kod nas smatra pod uticajem sreće, pa da onda to ne bude toliko uspešno. I tako, ima puno stvari. U svakom slučaju, nekako treba da ono kad god biraš nešto za sebe, čitaš između redova. Treba više sanjati, jer kažu kad padneš, onda ne padneš na zemlju, nego visoko sanjaš, padneš na oblak. Ono, uveri u sebe, samo uveruj u sebe i postići ćeš mnogo. Aj, to stvarno jeste tako. A da li bi preporučila da se bave ovim? Ne bi mnogima. Ne bi mnogima. Evo, na primjer, ja imam ćerku koja sutra kad bi izrazila želju da se bavi ovim, naravno da bi je podržala. Ali bi umela da prepoznam da li je za to ili nije. Ne bih svakoj lepoj devojčici. Ne može svako da se bavi ovim. Prosto ne može. Pominjala sam već to o karakteru, o stavu koji se vrlo vidi na pisti. Mislim da smo mi sada već malo u deficitu sa takvim devojkama. Da eksperimentišu, da izađu iz komfort zone, da se potrude da tu neku svoju autentičnost izbace na videlo, da se ne plaše i da ulože sav trud, energiju i nažalost sav svoj novac koji imaju da bi to bilo dobro. Poslovi u modnoj industriji su kreativni i uzbudljivi. Uz njih možete da proputujete ceo svet i da naučite mnogo toga o stvarima i ljudima. Boško, Ivana i Milica vole svoju profesiju jer za njih ona znači energija, kreativnost i disciplina. Lepo, uzbudljivo i naporno. Zadovoljstvo, zabava, uživanje.